I tu smo ljudi ovdje na YouTube i ljudi danas ćemo malo igrati Minecraft Hunger Games. To je prva epizoda na mom kanalu, a drugi video igramo na Starcraftu i imam teksturu kažem. Sada je naša noć. Brzo. Na tu kuću. To. Imamo kamen meč. Tu ću da razvršam ove stvari. Tu. Dva kamen meča. Ovako. Ovako. Idemo sada. Šta držamo je? Ova strana. Ćemo koristiti. Tu smo imali božmeni čestova. Znam da ima čestova. Skoro će se instalirati. Tako će biti lakše. Skoro sam dosta. Sad kad tu nema čest. Imam zvezdice. Sad to džabe izgleda da. Moram paziti da ne odrastam. Tako. Da se lijepo daje tu na čest. Ja nemam hrane, neću tu zlatno jabuku koristiti. Tu ima hrane, ali zlatno jabuke. Znači moram pojesti zlatnu jabuku. Ne želim pojesti zlatnu jabuku. To. A dobro, neću se reći. To. Dobro je. Ovo smo da. Nešto želim zbacati ove nepotrebne stvari. Iduću. Ne dam se to raspodijeliti. Znači, postaviti. Još na kompas ne pokazuje bis. Kogaš nije. Ans. Idemo dalje. Šta tu? Da, pošto mogu snimati 10 minuta nasilno na ovom Bandicanu, instalirat ću snimati program tako da će biti ovo u dva dijela. Ovo je 100% već nekog kapa treba. Poboljšat ću si opet kamer. To.
nekoliko primetio. Opet ću si poboljšati kameru mač. Tako. Bolje. Ok. Idemo dalje. Nalazio sam nikoga. Epizod ću snimiti u 2 dijela kao što sam rekao. Ako ne bude bilo dovoljno mjesta. Samo. Izaće, prvi dio ćemo izaći danas. Nisam se resarta. Ne. Baš se sad mora resartati. A ništa ljudi. Za minutu se server resarta. Potom završiti pati epizodu. Bila je dobra. Nema se. Igra tek završava za 14 minuta. A šta ću? Na vez. Imat će još vremena. Igrat ćemo još gamesa. Ovo što će se server startati, prekinit ćemo i nova epizoda koji stalno izaći. Ta epizoda će izaći ako će se restartati, ali eto. Server se restartao i eto, to je bilo to što se tiče epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Da, veze, bit će još prilika. Pa eto, to je to.